Dobar je singl, pre svega. Sad zanima me zašto ste se odlučili za digitalno izdanje. To je nagradno pitanje. E sad... Malo tiše. Dobro. Ove, digitalno. Zato što je muzika daleko dostupnija sa digitalnih izdanja danas, nego, dakle, mediji je daleko dostupnija od hard copy-a. To je prvi razlog. Imajući u vidu distribuciju, distribucijsku mrežu, ne znam, diskova i muzike došto u Srbiji, to je jedno tako. Tako da je preko interneta to ovako, lakše na muzike. Da li vam je realno format bitan na kome se audio snimak nalazi? Da. Koji je tvoj, recimo, vam bio omiljeni audio format? AIF. Kažite mi sada, ova pesma, kako je ona nastala? Kako je došla uopšte do saradnje sa biserom i otkud to? Ja, na primjer, ja. Pa, došli smo, pošto je pesma na kojoj smo radili, to je Matrica sama je nekako imala taj prizvuk sola i funka 70-ih i logično nam je bilo da ako već zovemo goste, nekako nam se palo nam je na pamet da ne pozovemo našu najveću divu u tom smislu, te muzike, ali tako smo pozvali Biseru predstavljati. Samo je prednost bilo to što je Vasil član benda, pa smo kad smo lakše pravili ovaj barijera. Povukao je neke veze. Ko je napisao tekst? Tekst sam napisao ja. E sad, Miki, mene zanima, kako je raditi sa ovako drugačijim tipom pevača? Pa, taj pevač je došao na posledku, tako da, prosto nismo na zažalosti imali to iskustvo da organski radim, mislim, mi smo tematiju se napravili mnogo pre nego što nam došlo da otpeva, ali mogu samo da kažem da ovo što se čuje da je otpeva iz prva i iz drugog reka, tako da, u najkraćem fantastično. Da, a koliko je ona tu doprinula nešto ili ste vi imali točno određeni plan kako ćete i šta ćete, što treba da peva, koju melodiju? Pa, dodala je tog soul. Koji tu postojao, ali izdravo učinu sasvim, da smo potpuno lepo. E sad, pošto je ovo prvi singl sa novog albuma, kakav će taj album biti i koliko on će biti nalik ovome što smo sada čuli i da li će Bisera i dalje biti zastupljena? Da, postoji još jedan u kojoj Bisera peva, koji je zapravo bilo prvobitno namenjeno za nju, ovo je bilo ovo je krajnji spontano ispuno. Da, pa ajde da probiješ ovu pesmu. A što se tiče albuma, bit će raznovrstveni. Ovo nije pokazati kako će, mislim, možda doneti. Mada ima opet neki zajedničku crtu. Organski sve pesme. Organski je ovako, da. Organsku atmosferu sa dosta ovako grubi matrica, ne da kažem. E sad, a da li rad, da li će se dešavati u vašem studiju ili ste možda spremni da to promenite? Ne, to nikada nećemo promeniti, pošto je to deo našeg identiteta. Znači, kao što nećemo dati nekome drugom da nam komponuje pesmu, tako nećemo ni da snimamo. Mislim, možda jednog dana, ali volimo da radimo sami svoje pesme. Čemu se ograničiti? Ali ovo mi se isključio, evo Miki će da... Možda da je. E sad, novi album, kada planirate da objavite celu... 2. jula ćemo objaviti novi album. Prethodit ćemo dva singla, ovo je prvi. Sljedeći će biti za 5 nedelja, aproksimativno. Izaći će za, kao što je rekla Bojana, za Exit label. To je plan. Ništa na to. Dobro, a kaži mi, Lave, kako ti vidiš Darkwood Dub u budućnosti? Šta očekuješ da će se desiti, s obzirom da je ovo prvi put da se digitalno izde, šta misliš da to može, koliko to može da doprinese? Mislim da to digitalno izdanje samo ubrzava put do korisnika slušalca i nekako smo i mi mirni, jer smo ga poklonili i slušalci ne moraju da imaju taj neku predrasudu što skidaju sa rapučera ili sa toaleta nekih, tako da. Međutim, bliska budućnost Darkwooda je u tome, u izdavanju novog, pravljenju novog spota, izdavanju, puštanju novog singla, izdavanju albuma, nekim nastupima koji će ovog proleća i leta postojati. Sad možemo detaljnije o tome, a možda i... Ne. A možda i... Dobro, da li
vama neka turneja povodom ovog singla? Da, da, to je turneja povodom ne samo ovog singla, nego svih singlova koje imamo. Također se bavimo i u ovom momentu revitalizovanje nekih starih pesama koje ćemo uvrstiti u neke naše konceptualne nastupe i to je ono čemu se mene tamo bavimo. Dobro, i za kraj, ja bih samo da mi svako pojedinačno kaže šta je za njega Darko Dab lično. Za mene je Darko Dab još jedna mogućnost da promovišem sebe i svoje ime. I svoje faci. I celo svoje porad. Da. Pa ne znam, familiju. Drugarstvo nije zec. Oni su bez komentara. I za kraj, za vas dvojicu, pošto ste ostali narečeni, što misliš da će biti budućnost? Koji će biti budući audio format? Kaseta. Retoričko pitanje. Stvarno ne znam. Tečno. Nemo predstav. Da, bit će tečno. Ali, ako mogu reći lakše pitanje. U onoj kapu za novac. Da. Pa mogu. Dobro, hvala vam što ste bili. Hvala. Hvala vam.